Tetto re. Neće stati. Tišina! Hoću
zgovaraju. Što me Ljupka ostavi? Ljupka, Ljupka, zašto me ostavi? To ćemo uvežbavati kasno. Ljupka počinje da plače i glasno, izazivajući još veće sažaljenje. Tada sa perona doko započinje pesmu. Doko se rodi u svetu to. Doko se rodi u svetu to, s dubokom ranom u srcu svom. Ushićeni pesmom, svi putnici okreću pogled ka njemu. Ali, u to vreme, baš pre nego što voz krene, Ljupka ustaje i uzima kota. A, obrati pažnju, uzima ne svoj, nego drugi put i izlazi. Eto, to je sve. Prosto i jasno. Pitaj ga. Ide voz! Brzo! Ide naše! Vrstu! Načelnik sam bio ja. Pa, vi ste se sami dogodili.
načelnik. Nismo. Ti si došao i ponudio se. Da li biste me odabrali za menadžera? A Ljupka? Ljupka nije bila ugovor, a ti i nju. Tiho! Ide voz!
gore. Ja putujem do. Da, putuješ ti, putuješ da i mi. Ja nisam ništa vidio, spavao sam, meni je mečka umrla, zvala.
Hill. Sedite. Ovdje je previše svetla. Tako, sada je bolje. Vidite kako veliki majstor magičnog izbavljenja Harry Houdini izbjegava smrti. On prilazi kovčegu, leže u njega, pred očima mnogobrojne izbezumljene mase. Sveštenik se uziže usred publike Houdini! Igraš se sa prokletstvom. Žene zatvaraju djeci oči, čuju se ženski krici, a iz nosa onog krupnog gospodina šiklja krv. Apokaliptičan krik uzdiže se nad masom. I tog trenutka Harry isplivava iz vode. I tako je veliki Harry Houdini ponovo izbjegao smrti. Eto, to je sve za danas. Sutra je sljedeći nastav. Gospodine! Da? Mi će se izbaviti, jer ste
nosi duh celoga sveta. Vi treba da se pripremite iz sutra!
Zašto baš 20. majki? Ne znam, kača je tako izdaje. Pa to nije kača. Kako to nije? Lepo, to je on, Harry. Uvijek kad se nečka pojavi, njega nema i obratno. Ma ne vrlo. Može da se provjeti. Kako? Luko. Koliko je sljedeći voz? U 2:20. Međunarodno. Za Moskvu, Sankt Petersburg, Vladivostok i Vancouver. Ako Mečka prodaje vozne karte, znači treba da je tu pre voze, zar ne? U suštini da, ako je uz mene. Sačekat ćemo, ali zajedno sa Harijom. Hajde, zori! Čovjek uopšte radi. A on kaže
kažem, ako se zamisliš, nema smisla. Ali ako ne misliš da ima, onda mi reče da ne mislim nego da radim. Ali ja nastavio da mislim i otpustili. Ali kada su me otpustili... Propio si se. Ne odmah. Kada su me otpustili, bacio sam se samo na jednu stvar, na razmišljanje. Kakvog smisla ima, pitam se, mislim i čudim se, da li je to tako, ili samo ja mislim da je to tako. Luko, koliko još ostaje do voza? 5 minuta. Ako nečka prodaje vozne karte, znači treba da je već unutra. Hajde, zovi. Bojim se. Probrana i svečana.
poštovane dame i gospodo, kvartet Titanik. Vi ste sada na sceni, obučeni se u crne frakove. Uzmite svoje instrumente. A svi instrumenti su Stradivarius. Premi, skoncentrišite su vašu energiju. 3, 4. Vrata! Izvolite, dame i gospodine.
došlo i kako? Dobrodošli, dame i gospodo. Vaš voz kreće. Eto, krenuo je. Vidi, vidi, krećemo se. Mi putujemo. Gde mi u stvari putujemo? Stvarno, a gde mi idemo? A gde mi vi želeli da odete? Pa mi smo samo hteli da se popnemo na voz i da budemo kao drugi ljudi u njem. Od mene ste tražili voz na koji se hteli da se popnete na njega. Svojite. Ceo voz sam obišao. Nema nigde ni jednog putnika. Kako to? Nema putnika? Jednostavno nema. Ali, čuješ? Nema putnika. Čekajte, za vi niste putnici. Zašto nema drugih putnika? Ovo je vaš voz. Pa ne može da ima voza bez drugih putnika. Luko, idi pitaj mašinovođu zašto nema putnika. Nema ni mašinovođe. Molim? Nema ni mašinovođe, kažu. Pa kako može voz bez mašinovođe? Od mene ste tražili voz. Niko nije rekao da hoće i mašinovođu. Niko nije rekao da hoće i mašinovođu. Strah me je, zašto prenuzmo hoće da se vrati? Ja odustajem, popio sam se da tamo ne bih ostao sam. Bože, kako sam tamo lijepo patila, šta mi je više od toga trebalo? Ja sam lijepo patio. Patiš i piješ, patiš i piješ, pa šta ti više od toga treba? I šta ćemo sad? Ima li kočice za slučaj opasnosti? Ti ovakvoj brzini to znači udes. Da, Bože, vrati me moje deci. Pa, gde su nestali svi putnici? Jednom smo dobili signal za bombu. I svi putnici su sišli sa voza. Ima bomba! Sada sigurno izlače voz na bezbedno mesto gdje će bomba moći da eksplodira. Ali oni su ga odavno izvukli. Do sada bi trebalo da se zaustavimo. Ima bombi koji eksplodiraju tek nakon što voz stane. Eto, zašto se ne zaustavlja? Nikad se neće zaustaviti. Pa znači ćemo cijelo život da provedemo ovdje. Pa neka eksplodira i nek se sve svrši. E, neću! Neću da ubijem u vozu. Cijelo život sam gledao vozove kako besmisleno putuju, neću! Ja sam zaslužila smrt, ali me strah od čekanja, bolje da skoči. Ma, svi ćemo umreti, to je bar jasno. Ali će Boga mi Hani umreti prvi. Prvo ćemo od njega da izbacimo, pa ćemo onda mi da umremo. Nećete umreti, nećete. Ja ću da vas izbavim. Kako? Možeš li da zaustaviš voz? Veliki Hani Hudini je uspio da izvakne iz bračnog kovčega ljudske usamljenosti. Kako? Pa snagom volje, samo izuzetnom snagom možeš da poveriš u nemoguće, jer je izbavljenje moguće samo u nemogućem pravcu. Eto, vi to treba da učinite. Pa kako? Kaži, šta se dešava? Ja to ne mogu da ti kažem. Pa zašto? Zato što ja ne postojim. Molim? I ja, i oni, i voz, samo su u tvojoj, u Braziliji. Ti si samo jedan duh koji večno sanja neki drugi svet, a to sveta nema. Da, tako da. Pa ne može jedan potpuno besmisleni sistem, kao što je železnica, postoji real. A jel ima bombe? Kakva bomba, ni voza nema, a on bombu traži. Ma nema ni smrti. Nema ni života, sve samo jedan duh koji večno sanja. To što ti pričaš, sam slušao i pre tebe, ali nema nijednog dokaza da je svet samo san. Ima, ima, sada ćete vidjeti nešto što u stvarnosti ne može da se ostvari. Dođite, dođite ovaj. Vidite ovaj kopče. Vidite ovaj katanac. Može li neko koji je unutra da izađe iz njega koji je zaključan? Dakle, niko ne može da izađe. Naravno da ne može, ali vi ćete, dame i gospodo, zamisliti da može. Meto, uzmi ključ i zaključaj. I broji do 10. I kad pogledate, mene više neće biti. Što će dokazati da je život samo jedna obična predstava. Jedna obična predstava. Vi ćete sada da zamislite to. Ceo svet je pozornica dok svira orkestar Titanik. Dok svira orkestar Titanik. Ale hop! Ale hop! Ale hop!
otvoreno pitanje. Ko od nas troje stvarno postoji, a ko je bio samo san? Hajde! Pa ne, ja ne postojim, probaj ti! Pa dobro. Ali ako iščezne, prebiću te, samo da znaš! Ne, Meto, neću da te pustim. Ja sam sudjeka, ti neću da nestane. Bolje da iščeznem ja nego ti, ulazi. Uđi, ali ćeš iščeznuti samo ti. Dok ovo zaključava. Neto, nemoj, bratu, Ljubka, ne ostavljajte mi samo. S tim stvarima nema zajbancije. Sve će biti u redu. Nema voza, nema bombe. Ne odnosno jedan po jedan majku. Doko, zaključavaj. Vidimo se kasnije samo nas dvojica. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To je to, nestajanje, da nema ljudi. U stvari,